Alo, dobar dan, da li je to fotograf? Da, fotobat, izvolite. Ja sam mislio da donesem moju karticu iz aparata da mi uradite slike sa mora. Izvolite, donesite. A da li vi sređujete te fotografije? Kako mislite da li sređujemo? Sad ću da vam objasnim. Mi smo bili na moru juče, ali je tamo vreme bilo jako loše i uopšte nismo pocrneli. Pa mi je glupo da kačim slike ove gdje smo beli, pa ako možete da nas potamnite malo na slikama. Potamnit ćemo vas. Jel to može? Može. Koliko bi to koštalo? Sve zavisi koliko slika imate i koju veličinu želite. A ovo potamnjivanje? Naravno se dodatno naplaćuje. Dobro, ali nemojte sve nas jednako da potamnite. Baku nemojte uopšte, ona se nikad ne sunča. Aha, važi. Znači sve sem bake, a sestru možete do pola onako. Pola, da bude kao bela kafa. Kao da navija za Partizan. Da. Dobro. I još samo nešto. Izvolite. Da li menjate pozadinu na slikama? Menjamo. Pošto smo mi bili u nekom malom mestu u Crnoj Gori, ako možete da ubacite da smo bili u Egiptu. Može bre, naravno. Neku piramidicu pozadi. Sve što vam padne na pamet, dođite, ispunit ćemo sve vaše želje. A možete i kamile da stavite? Možemo, dvogrbe. A da li možete da stavite dedu na kamilu? Kako, kao da je jaše? Da. Može. Uz osmeh, život dobro zvuči. Radio S. Mali Marko, prijatelj malog Marka na Radio S. C Vitana, za obične superheroje. Vitaminka.